dve kolone kišobrana. Te dve slike građani Srbije gledali su krajem prošle nedelje na ulicama Beograda. A šta su o tome gledali na televizijama? Dobar dan, gledate Oko, ja sam Anica Telesković. A o dva velika protesta i o svim našim medijskim prstenovima danas razgovaramo sa Ljiljanom Smajlović, novinarkom, Savom Manojlovićem, jednim od učesnika protesta Srbija protiv nasilja i Predragom Markovićem, istoričarem. Dobroveče, hvala vam što ste večeras ovde. Ajde za početak da vidimo gde ko bio u ta dva dana. Ljiljo, vi ste bili ispred televizora, kod kuće. Savo, vi ste bili ispred televizije. Gospodine Markoviću, vi ste bili ispred RTS-a. Da, prošao sam u toj koloni, da. Da, ispred televizije. Vi ste bili na jednoj privatnoj televiziji. Da. 26. Ljiljo, šta ste vi gledali u ta dva dana i šta ste videli? Ovako, prvo gledala sam na Pinku, pošto sam utvrdila da RTS neće prenositi. O kom danu govorite? Znači, govorim o prvom danu, petu. Dobro. Ovaj meeting SNS-a. Znači, to sam gledala na Pinku, pošto sam uključila negde u to vreme da vidim kako će to izgledati. A osim toga, ono je grmelo strašno, pa sam malo bila i zabrinuta kako će to da ispadne. Pa sam užurbano tražila gde ću da nađem i našla odmah na Pinku. Videla sam da kod vas nema i tu sam ostala na Pinku do kraja. To moram da priznam. Da malo znam o tome kako je to komentarisano na N1. Narednog dana u subotu sam pratila sve na N1 do 19:30 kad sam se prebacila da pogledam kako je RTS izveštavao. I tu sam posle, znači kad je počeo dnevnik, uglavnom sam bila na N1 televizije, ali sam se nekad vraćala da vidim šta se dešava na RTS-u. I šta ste iz tog izveštavanja medija videli? Pa dobro, meni se učinilo da je Pinkov je izveštaj bio direktni prenos. Dakle, ništa se tu nije moglo videti. To je bila neka, naravno, znači, podrška mitingu, ali to je sve bio direktni prenos bez mnogo komentara. Tu su svi saslušani, a na N1 se naravno cijelo vreme komentarisalo. I tu je najavljivano, imamo informacije da će početi drugi dnevnik RTS-a direktnim uključenjem, pošto je to bio jedan od uslova ljudi koji protestuju da se RTS uključi. I onda smo svi, znači ja pretpostavljam, ja znam da su svi moji prijatelji prešli u 19:30. U 19:30 je dnevnik RTS-a, meni se činilo, počeo vrlo korektno, vest sa Kosova. Druga vest je bila najava sastanak Saveta za nacionalnu bezbednost. Treća je vest bila da je Vučević izabran za predsjednika SNS-a. To je bila druga vest, treća su bili prsten oko RTS-a, znači Kosovo, Savet za nacionalnu bezbednost, ali dobro, da, to su bili... Bilo i Vučević, a onda ste počeli sa... Tri slike. Tri slike, a onda ste počeli, prvo je bio novinar RTS-a sa protesta. I onda sam gledala njegov izveštaj i to mi se sve učinilo vrlo pristojno. A kako vam se učinilo izveštavanje ostalih televizija? Pa slabo sam gledala ostalih televizija. Ja sam sama menjala N1 i RTS, moram da priznam. Da. Dobro, Savo. Na miting vlasti kada je bio nisam gledao. Tada smo imali situaciju da seo sam u auto čim su krenuli incidenti vezani za Zvečane sa svojim prijateljem i saradnikom i uputili smo se tu noć da provedemo u Kosovsku Mitrovicu i Zvečan. Naglasio bih iz osjećaja solidarnosti jer je veliki broj ljudi sa severa Kosova trpan u autobuse, ucenjivan ugovorima na određeno vreme i poslat na miting u Beogradu mimo svoje volje, kao što se često dešavalo, dok su dolje ljudi ostavljeni na milost i nemilost. I to je pakovan u autobuse, samo da poentiram, znači u autobuse, dakle, albanskih prevoznika sa Kosova bliske Kurtiju, a sutradan sam odmah, dakle, seo u auto i stigao na protest vezan za borbu. Možete da zamislite, recimo, da je tog prvog dana bilo ljudi koji nisu, kako vi kažete, trpani u autobuse, već došli svojom voljom? Znači, apsolutno. Bio je jedan veliki broj ljudi koji podržava ovu vlast, ali je bio takođe jedan broj ljudi koji je ucenjivan i stavljan. I imate, recimo, sliku, onu iz Pančeva, koja je meni najtragičnija, za koju se ispostavilo da ne puštaju čoveka da napusti skup. Ispostavlja se da je to otac jednog od funkcionera Ljajićeve stranke, direktora Beogradskog sajma, kome ne daju da izađe. Imate ograđivanje svih skupova vlasti od 2019. zato što ljudi koji dođu
vrlo često se razbeže nakon toga, barem polovina. Ali da li postoji jedan broj ljudi koji ih podržava? Da, apsolutno. Dobro, Peđa, gospodine Markoviću, jeste vi videli ovo o čemu govori Savo Manojlović iz tog studija privatne televizije? Ja mislim da treba malo se odmaknemo od tih skupova, jer procenjivati politiku prema broju i glasnosti navijača je kao procenjivati utakmicu. Znači, utakmica ne zavisi od toga šta rade navijači. Isto tako, politika se neće vrednovati u budućnosti time šta su radili jedni ili drugi mitingaši. To je zapravo... To je interes. Bilo je dobre stvari. Prvo, oba mitinga su prošla bez nasilja u jednoj mirnoj atmosferi. To je dobro. Znači, to su stotine hiljada ljudi gde se nije došlo do nikakvog incidenta, što je ipak velika stvar, znajući ranije probleme sa okupljanjima naroda. Ali ja bi se odmakao od toga da mi sada merimo politiku prema tom jednom zapravo, da kažemo, navijačkom delu kao što su mitinzi. Kasnije ćemo se odmaknuti od toga, ali da sada ostanemo još na tome. Savo, nisam vas pitala, malo pre vi ste bili ispred televizije. Protest je krenuo kao reakcija na ono što se dogodilo u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar i to je protest Srbije protiv nasilja. Protiv kog nasilja na RTS-u ste vi bili ispred RTS-a? Samo bih istakao, dakle, bude jasno. Ja nisam nekog, niti moj pokret organizator, ali podržavam, učestvujem i sa građanima, dakle, izlazim. Ovo je reakcija definitivno. Protiv toga, protiv nasilja koje je, dakle, kao obrazac ponašanja gurano kroz nacionalne frekvencije, pre svega kroz reality programe, govorim kao neko koje je jedan od 36... Da, ali ja vas pitam sada za RTS konkretno. Zašto? Povezat ću. Znači, imate, ajde da uspostavimo skalu odgovornosti medija. Dakle, RTS je javni servis koji funkcioniše i finansira se novcem građana. Od RTS-a se očekuje da izveštava. Vi vrlo često imate i radi veliki broj profesionalaca u RTS-u, kada RTS proba nešto da uradi, on se nalazi pod neviđenom pritiskom vlasti. Napomenuo bih samo da ste imali pritisak od strane. Znači, kad god imate ove situacije, to nije jedno izveštavanje, nego da pre toga niste izveštavali, dakle, o, recimo, Narodnoj inicijativi za reality programe. Vi ste imali situaciju, ja taj protest doživljavam kao podršku ljudima u RTS-u koji časno rade svoj posao. Ali smo mi izveštavali o reality programima i njihovom efektu na... Vi ste bili gost u jednoj od tih emisija koja se ticala reality programa. Na RTS-u jedan zaista... U oko jesam kao gostovanje kada je bilo sa Željkom Mitrovićem i istaknem uvek kada ima dobrih, ali govorim o pritisku vlasti koji se dešava. Jedan eklatantan pritisak je pritisak, recimo, kada je predsednik Republike targetirao vašeg kolegu novinara zbog jedne ljudske reakcije zato što je pustio suzu kada je radio prilog o prirodi u okolini Jadra. Predsednik Republike je na taj način stao na strani jedne strane kompanije, a ne na strani odluke sopstvenog vlade, građanina svoje zemlje i kolege novinara. Ja mislim da taj pritisak RTS-a na RTS kojim se RTS suočava, jeste pojačana odgovornost, pogotovo imajući u vidu da vi imate i nacionalne frekvencije koje su apsolutno otete. I u tom smislu su očekivanja od RTS-a znatno veća. Vi na nacionalnim frekvencijama, i evo završit ću, nemate šansu da se čuje druga strana. Nacionalne frekvencije su javno dobro koje su dodeljene nekome da ima kulturni i naučni program, a pretvorile su se u kombinaciju realitija i političke propagande. Ljudi tamo protestuju jer neće nasilje i propagiranje da im se deca obrazuju po modelu Kristijana Golubovića. Hoćemo ekranizovane bajke Hansa Kristijana Andersena. Samo da vas pitam, ali u kom programu RTS promoviše nasilje? Zato što je jedan od zvaničnih zahteva smena rukovodstva RTS-a zbog emitovanja programa koji afirmišu nasilje, kriminal i agresiju. Ja verujem da se ovde niko u ovom studiju neće složiti oko suštinskih stvari, ali da verujem da se svi slažu da je na RTS-u najmanje promocije nasilja, kriminala i agresije. Ja nisam rekao da RTS promoviše nasilje i agresije. Ja koliko znam zvanični... Ali to je zahtev zvanični protest. Evo, sad ću odgovoriti. Znači, ja sam se ogradio da nisam organizator protesta. Neko sam ko na proteste izlazi. Govorio sam o svojim motivima. Ja se ne sećam da su to bili prvi zahtevi protesta kada se izašlo. Da li ih je neko od ko organizatora dodao, to je definitivno pitanje, dakle, za njega.
ono što ja smatram da je trebalo da se desi, ja smatram da je dobra stvar što je RTS prenosio program, što je prenosio znači, direktno protest koji se dešavao opozicije i da je to korak u pravom smeru. Imaju tri uključenja, ali ne, ako mislim, možemo sada da čujemo Ljilju... Samo da poentiram, znači, mislim da je reakcija građana vezana za očekivanja. RTS je nešto što svi građani plaćaju. Mi nismo imali prilike da se čuje ni o narodnoj inicijativi vezano za reality program. Emisija dobro, koje ste govorili rekli, je bila vezana Ljilju, za raspravu sa Željkom Mitrović. Vi recimo smatrate da, da političari imaju pravo da kritikuju novinare i da novinari ne bi trebalo da budu nežne trske koje će se poviti na vetru. To je vaš citat. Kada predsjednik Republike, Savo Manojlović navio jedan primjer, ali kada recimo predsjednik Republike na televiziji Pink kaže kako je RTS oko ovih procesa, protesta pristrasan na jednu stranu i da je, kao citiraću, to ima samo još u Severnoj Koreji, pet puta se uključuje u dnevnik. Da ste urednik RTS, je li bi to za vas bio pritisak ili legitimna kritika? To bi za mene bila legitimna kritika, s tim što se ja ne bi složila sa tom kritikom i to ne samo kao urednik na RTS-u, nego ja se sa tom kritikom ne slažem ni kad gledam predsjednika, slušam kako predsjednik to govori, jer sam gledala kako je RTS izveštavao tu noć barem i sa tim se ne slažem. Ali inače ja, evo... Ali samo da vas pitam još nešto. Ako je to legitimna kritika, šta je onda kad recimo Zoran Lutovac, a posle bi to volela da čujem i od Sava Manojlovića, kad Zoran Lutovac na društvenoj mreži Twitter okači uživo uključenje u dnevnik inače odlične novinarke RTS-a Nikoline Rakić, gde joj promeni glas, gde ona izveštava šta su bili zahtevi sa protesta, a on napiše, to ću također citirati, niste pažljivo slušali, RTS, ne tražimo mi od RTS-a da izveštava objektivno sa protesta, samo mi tražimo da izveštava o svemu. Dakle, kad se izveštaj koleginice izvrgne ruglu i kad se kaže niste pažljivo slušali, je li to kritika ili je to pritisak? Ja mislim da je i to kritika i to je dozvoljeno. Dozvoljeno je rugati se novinarima i ovo obrnuto što sam rekla. Samo što ja moram da vam kažem, ja ne samo što se ne slažem sa tom preteranom kritikom RTS-a, nego ja sam konsternirana time da mi imamo političke pokrete koje izlaze i kažu naši zahtevi su se pogase mediji koji nam se ne sviđaju. Za mene je to potpuno skandalozno. I ja ne razumijem kako je to moglo da se desi. Ja, ono što ja razumijem, kad gledam, evo sad me Sabo podsjetio kad je počeo da govori kako su mitingaši svi, mislim, nije rekao svi u redu, ali mnogi dolaze ucenjeni. Jeste, u redu. Je li to činjenica? Dobro. Ne, ja ne znam je li to činjenica, ali se sećam sada da sam slušala kako to svi gosti N1 koje sam ja gledala su to stalno ponavljali. Dakle, neprekidno sam... Snimak tog fenomena. U redu. Znači, ja sam ovde rekao da to nisu svi. Sigurno. I veliki broj sigurno podržava vas. Ja samo hoću da kažem da me sad podsjetio da je to bio glavni ton izveštavanja na N1. Kad je bilo reč o ovom mitingu SNS-a, da su to jadni ljudi. Ima, znate šta, ja ne mogu da zapamtim, a neću ni da pominjem. To je neka vrlo ružna formulacija, ali to su... Grozno je kako se i sagovornici i novinari kako govore o ljudima koji podržavaju vladajuću stranku. Dakle, to mi se ne sviđa i to je ovo što je problem sa našim medijima. Nije stvar u tome da su RTS sigurno ne širi nikakvu mržnju i RTS je više nego nefer optuživati da je RTS kriv imao udela u tome što su deca ubijena u ribnikaru ili što su mladi ljudi ubijeni u Mladenovcu. Znači, to je strašno nefer i kad ti posle tih ubistava kažeš mi tražimo da se te televizije pogase i ti mediji da se pogase, ti njih proglašavaš odgovornim za to. Meni se to čak čini dosta onako... Hoću ovdje Peđu da čujem, pa Savo već se dva puta govorila. Samo da čujem Peđu. Peđa, vi ste vrlo čest gost na RTS-u. Ako se složimo da postoje dva medijska prstena u Srbiji, da je jedan oko televizije N1, drugi oko televizije Pink i da se ta dva prstena gotovo nigde ne sreću, da ne postoji tačka koju se spajaju različiti ljudi dolaze na jedne, različiti na drugu televiziju, jeste li vi... Tačka u kojoj se ta dva prstena spajaju, vi gostujete na N1, a gostovali ste i na Pinku. Gostujete i na Pinku. Ma ima još ljudi, ali ono što bih rekao, bilo je vrlo ružno napadati RTS zbog serije.
nasilnih serija. Zamislite sada kad bi neko... Mislite na Južni vetar? Bilo koje. Znači, zamislite kad bi neko zabranio kum. To je Željko Mitrović napadao. Pa, zamislite kad bi neko... Kad bi neko... Ja se slažem s ovim. Kad bi neko kritikao emitovanje kuma zbog nasilja. Tako da to je nepravedno. I ja, što se toga tiče, RTS je jedan veliki stub naše države. RTS je veliki stub naše države. Zamislite, u sve mane razne ovakve, onakve, naprimjer, evo jedna stvar, gde biste slušali džez da nema RTS-a? A ja tačko koje se ta dva prstena takođe sudaraju, ta kritika RTS-a, jer je kritiku RTS-a vrlo često... Znate kako, meni su sumnjivi privatnici. I N1 koji ima tu, vodi taj moralni krstaški rat, oni su ljudi privatnici. Znači, ja ipak više verujem javnom servisu u sve njegove mane. A jel vodi i Pink krstaške ratove? Pa ovi su politički, kako bi rekao, i Pink ima, njega drži privatnik. Ja mislim da... Ali ima nacionalnu frekvenciju, što je bitna razlika. Pa imaju nacionalna frekvencija. Nacionalna frekvencija je naravno... Javno dobro. S druge strane, zaboravili smo kako je N1 dobio kabel. Kako je SBB dobio kabel? Zato će Ljilja možda da posjeti. Znači, nije... A neka kaže. Mogu da ne govorim. Ne, ne, znači, kad je dobio... To je... Kad date nekom kabel, to je bilo 90. godina, to je kao da date nekom vodovod. Znači, tako da u tom smislu... Ono za što ja plediram je da se nacionalni servisi čuvaju po svaku cenu. Nacionalni javni servisi. Mi imamo ih dva, hvala Bogu, jer manje više politika. Politika će doći i proći, ali RTS pre svega, pa i Radio televizija Vojvodine, to je veliko blago naše kulture i društva. Koje bi sad treba da ugrozimo zbog nekih trenutnih političkih interesa. Samo da pitam Sava Manojlović oko pritisaka koji na RTS dolaze sa druge strane, koje dolaze... Kako vi komentarišete ovo za Zorana Lutovca? Je li to pritisak? To prvo da čujem, kratko. Odgovorit ću na to, ali bih volao nekako da obuhvatim odgovor. Probaću da sažmem. Ali ako možete da odgovorite na pitanje. Krenuću od toga. Samo bih rekao da bih volao da odgovorim na argumente s obe strane, pošto mi se čini da su na istom polu. Dakle, ja mislim da je sve ovo što malo pričamo jedna vrsta relativizacije. Relativizacija je porediti... Nisam ja ovde niti advokat opozicije, niti medija koji su kritički orijentisani prema vlasti. Ali je opasna relativizacija porediti, pazite sada, Twitter nalog jednog opozicionog političara sa funkcijom predsednika države koji svakodnevno ili svake nedelje minimum dobija direktan prenos, što nemate nigde uporedni primjer. Znači da sve na televiziji... A gledate vi te direktne prenose? Kao gledalac, jel vas interesuju ti direktne prenose? Kao neko ko se bavi, pogotovo kada se on bavi temama kojima se i mi bavimo, naravno da gledam. Zato što mi je to posao. Inače bih mnogo radije volao da gledam kulturni i naučni program na nacionalnim frekvencijama koje su moje dobro, a čega nema. To je prva relativizacija. A samo još nešto da vas pitam, pa možda opet prokomentarišete. Druga vrsta relativizacije je takođe sada stavljanje u isti koš i nacionalnih frekvencija i drugih privatnih televizija koje se rade. I meni se čini da je relativizacija sada i isticanje koji je odnos prema medijima. Nisam ja protiv Pinka, niti imam nešto protiv njih. Ja sam protiv toga što smatram da su zloupotrebili javno dobro, prema zakonu su u obavezi bili, da imaju naučni program, da imaju kulturni program. Ja se izvinjam, ovdje sedi, ali molim vas, vrlo je bitna teza. Znači, oni su promovisali kulturu, ali mogu da odgovorim na prethodnu tezu koja je vrlo bitna. Znači, promovisali su nasilje i kriminal, a dobili su nacionalnu frekvenciju. Mi smo, kreni promenije, preko narodne inicijative predložio zakon kojim traži pola sata kulturnog programa. Ali da li razumete da je to... Kada organizatori protesta, recimo, traže uživo uključenje nekoga od organizatora protesta u drugi dnevnik, je li to mešanje u uređivačku politiku? I moram da kažem da ovo nije moje pitanje. Čula sam ga od Senke Vlatković-Odović sa televizije Insider. Ja sad ovde treba da se uređivačku politiku. Oni imaju pravo da zahtevaju na vama je da li ćete to pristati, a gledaoci i ljudi na protestu
će oceniti nečiji rad. Ako danas imate ovoliko ljudi na protestu, to oni nisu izašli zbog tog jednog zahteva i stvari, nego su izašli zbog onoga što vam ja govorim, a vi me prekidate. A to znači da ste imali da je jedan od ubica iz Mladenovca, dakle, njegov idol je bio Kristijan Golubović koji je promovisao te vrednosti. Imate predsednika Republike koji je, kada je ono dete počinilo zločin u Ribnikaru, prva stvar koju je radio jeste bila odbrana reality programa. On kaže, to dete sigurno nije gledalo reality program. Pa otkud ti znaš, čoveče, šta je on gledao? Dakle, nacionalne frekvencije su javno dobro dobijene. Da se, znači, ide kulturni i naučni program. Ovde sedi čovek koji je, recimo, pobedio u jednom čuvenom kvizu i poznat je i po svom obrazovanju. Ja bih voleo da ga vidim na nacionalnim frekvencijama ne samo u ulozi političara, nego kao neko ko priča deci o istoriji. To je pravo građana ove zemlje. Predsednik Republike govori da želi da razgovara. To što narodna inicijativa za reality program nije stavljena 4 godine, i evo završavam tu misao, i protiv iskopavanja litijuma i bora, na koji imamo ustavno pravo, je državni udar. Znači, državni udar je kada sprečite jednom ustavnom entitetu da sprovede svoje ustavne ovlašćenja. Kada institucije ne rade svoj posao, neredi se prelivaju na ulice. Zato imate protest. Jel možete na to da odgovorite? Ja bi svakom dao nacionalnu frekvenciju. Zato što... Ali ima samo 4. To je 5. Peta nije dodeljena. Pa ima. Bilo je tu raznih. Bilo je 6 i tako dalje. Ali u svakom slučaju, nacionalna frekvencija ne bi bila magični štapić koji bi spasao neke televizije sa niskom gledanošću. Prosto imali smo slučaje sa nacionalnim frekvencijama koje su propale neke televizije sa nacionalnom frekvencijom i postale marginalne. Tako da, pogotovo danas u doba digitalizacije, ta takozvana, kako se to zove, zemaljska frekvencija nije toliko bitna kao što je nekad bila. Ali što se mene lično tiče, ja bih dao svakom. Ali da li biste oduzeli onima koji krše zakon i koji su je dobili kao televizija Ćapi, kao dečji program? Vi ste bili predstavnica udruženja novinara, kako vi komentarišete te zahteve o oduzimanju nacionalnih frekvencija? Na to sam htela da se uključim. Znači, ti koristiš činjenicu da je ubica iz Mladenovca voleo Kristijana Golubovića kog je video na Pinku i tražiš da se ugasi Pink. Ne, ali stanite, ali iznosite netočnu činjenicu. Kažete, tražimo da se ugasi. Ja razumem vas da vi stalno morate da govorite, nemojte mene prekidati, ali onda nemojte ni vi druge da prekidate. Ne prekidam vas, ali nemojte da kažete da sam tražio ugašenje. Nemojte da pokušavate sad ovde da igrate potlačenu žrtvu kad vam se dozvoljava da govorite. Mogu li ja da završim? Zna se čija je uloga žrtve. Mogu li ja da završim? Izvolite. Znači ovako, traži se gašenje Pinka koristeći taj argument, da je dečak voleo... Ali dobro, to jeste neki... Ali dozvolite, to je ista logika po kojoj kad Anders Breivik otkriješ u njegovim dnevnicima da se divio nekim Srbima koji su ratovali i onda se to koristi kao argument protiv Srba masovno na mrežama, da su Srbi monstrumi koji su inspirisali užasnog masovnog ubicu. To je ta logika. Znači, sad ćemo to što je ubica iz Mladenovca, on je sigurno imao razne takve, nećemo ići, i razne takve idole u raznim zemljama. Znači, nećemo ići optuživati te ljude koje je on voleo da su oni krivi za zločin koji je on počinio ili da treba pogasiti ili oduzeti nacionalnu frekvenciju televiziji na kojoj je on navodno video Kristijana Golubovića. Ja ne branim reality programe. I ja jesam bila predsjednica UNS-a i jesam kritikovala sve to. I ja bih se bila... Slažete se samo. Ne, samo se slažemo. Slažem se samo oko toga da ti ni promovisanje nasilja nije dobro. Slažemo se oko toga da realiti su grozni i neće ih niko braniti. Ali ovaj argument da ti kažeš ubica iz Mladenovca voleo Kristijana Golubovića, daj da nam to bude argument, izgovor da oduzimamo frekvenciju Pinku, to je skandal. I to se dešava i to stalno gledam. I to mi se... A još jednu stvar, ako mogu da završim pre nego što. A upravo se o ovome radi. Ja obožavam ovu temu relativizacije. To svi znaju i ja ću to da priznam. Dakle, kogod, kad čim ljudi počnu da se žale da ti relativizuješ, znate o čemu se radi? Oni ne dozvoljavaju da se isti princip primeni na sve. Kad N1 nešto radi, to je okej, jer oni nemaju frekvenciju i oni, eto, potlačeni su od države, a kad RTS to radi, to je horor. Kad Vučić nešto kaže, on je predsjednik države, ne možeš Lutovca sa tim da porediš.
Znači, kogod ne želi, kogod ne želi da se primeni jedan kriterijum i da se ljudi mere istim standardima i da se na stvari, iste stvari zovu istim, oni kažu to je relativizacija, ne može se to porediti, nije to isto. Ali, ali zaista, na primjer, kad po bela dana na Pinku recimo vidimo te neke eksplicitne scene nasilja kao što smo imali prilike da ih gledamo u tim realitijima, znači postoji ta teza da se to emituje na kanalima koji idu uživo i koji su na kablu, ali suštinski u po bela dana je bilo scene nasilja na Pinku. Zašto je bilo u po bela dana? I to je kršenje zakona. To je verovatno kršenje zakona. Ja sad to nisam čitala kao Savo. Mada Savo je neko ko se stalno poziva na kršenje zakona, organizuje neke akcije kršenja zakona, kad smo već kod relativizacije. Pa ono, kad blokiraš autoput. I slušala sam te, Savo, kad ti objašnjavaš. Jeste, ovo jeste kršenje zakona, ali ovo je opravdano zato što kad ja to radim, to je nešto potpuno drugo nego kad drugi rade. Ja imam bolji argument. Ili, na primjer, pa ne mogu sad da se sjetim, ali sam te gledala. Ili, na primjer, ono kad počneš da objašnjavaš kako može da se kako iako u zakonu piše da ne možeš da objavljuješ reklame protiv konkurenta, da ne može Coca-Cola da kaže Pepsi Cola ne valja ništa, pijte Coca-Colu i onda ti kažeš ne, ja sam ne znam predsjednik udruženja za zakonitost, može to bi bilo zakonito, može RTS da objavi našu reklamu, ne može. To je to sve, svak živ zna da je to protivno zakonu. Pa kad govoriš, moraš da razumeš da možeš ti da budeš na čelu udruženja za zakonitost, ali ako smo te gledali i slušali kako objašnjavaš da kad ti predlažeš neko kršenje zakona, je to potpuno drugo nego kad neko drugi krši zakon, to nekako malo gubi na uverljivosti. Znači, eto, da. Prosto ako sam kršio zakon, neka nezavisno sudstvo odluči o tome. Ja ne mislim da je moja sudbina najbitnija u ovoj državi, ali ono što bih samo rekao, stvarno je netačno reći. Prva stvar, u startu smo rekli da niko ne ukazuje na bilo kakvu direktnu odgovornost određenog ubistva, ali je činjenica da imamo promovisanje nasilja i da je to kršenje zakona. Nacionalne frekvencije, što bi rekli da narod razume, dodeljuju se kao javno dobro, ali imate određene uslove. Navode se kao uslovi obaveza da imate svoj, znači, i kulturni i naučni i program za decu. Mi kao građani imamo ustavom definisano pravo da predložimo određeni zakon i Narodna skupština je dužna da o tome odluči. Kad ste kod toga jedan od zahteva sa protesta, ako oni to ne urade, vaš zahtev od ranije je zahtev za smenu REM-a. Slušala sam vas kako kažete, izbori su... A mogu da odgovorim na Ljiljine? Ali prekidate me da odgovorim na Ljiljine. Zaista, ona je rekla da sam tražio gašenje, što je neistina. Tražio sam gubitak nacionalne frekvencije, tražio sam da im se ne dodeli pre toga, ali zato što su prekršili zakon. U svakoj svojoj izjavi sam jasno ograđivao da je promovisanje nasilja ozbiljan problem i zbog toga imate ljude na ulicama i to što ovdje relativizujemo samo ćete još više izvoditi ljude na ulice. Dakle, jasno sam se ograđivao da nisam toliko nepošten da ukažem sada neko je gledao Kristijana Golubovića na Pinku i izvršio to ubistvo. U svakoj izjavi sam to govorio. Ako me citirate, budite toliko pošteni, ali sam rekao da je to nedozvoljeno, da su te televizije dobile frekvenciju, da imaju i kulturni i naučni program i program za decu i da toga nema. Što se tiče protesta, dakle, isto, vlast je tada usvojila naše proteste. Predsjednik Republike je rekao zahtevi su opravdani koje smo tražili i zakon o referendumu o narodnoj inicijativi i zakon o ekspropriaciji. Advokatska komora je rekla da su ti zakoni neustavni, ali izvinjavam se, optužen sam za kršenje zakona. Ja sam tada rekao, ja ulazim u elemente građanske neposlušnosti, kršim zakone, kao što je Karađorđe kršio zakone Osmanskog carstva, da bi sprečio veću neustavnost. Spreman sam da snosim sve posljedice tog čina. I dalje stojim, dakle, iza toga. Ali kada tražite smenu REM-a, recimo čula sam vas kako kažete, izbori su izlaz za Aleksandra Vučića. Suštinski, ako REM naravno predlažu nezavisna udruženja, ali suštinski REM bira... Vi sada pripisujete sve zahteve koje su drugi ljudi tražili. Ne, ali ovo je, ranije ste tražili smenu članova REM-a. Ranije jesam, ja i sada smatram da je REM kršio zakon zato što ste... Ali šta se suštinski menja ako nemate nikakav uticaj na skupštinsku većinu?
Šta se meni sve na tebe? Ja nisam političar, ja sam građanin ove zemlje. Znači, ne može ovdje... Sad ću da paočete da vam odgovorim ili da mi date, ili ćete i sa vama da polemišem. Meni je u redu i to. Ne treba da polemišem, ali samo hoću da... A krenem da vam odgovorim, pa mi, evo, postavite pitanje, ali onda bih da odgovorim. Branko Ružić je podneo ostavku. Danas je Đorđe Milićević imenovan za ministra prosvete. Znači, šta se postiže smenama? To hoću da vas pitam. Bez promjena, bez uticaja na skupštinsku većinu, šta se postiže? Ja sada nisam definisao te zahteve. Dakle, neko sam koji izlazi na... Mogu da odgovorim, stvarno sada. Znači, ranije sam tražio kada su to bili jedini zahtevi. Tražio sam smenu REM-a kada nije zabranjeno emitovanje nasilja na reality programu. Taj REM je doneo bio odluku da će se ukinuti nasilni reality programi. To su gurali Slobodan Cvejić i Judita Popović. Slobodan Cvejić je doneo tu odluku. I onda je REM prekršio sopstvenu odluku. Tada sam tražio smenu članova REM-a zato što su prekršili zakon. I to je apsolutno tačno. Sada pričamo o suštinskim stvarima, a to je da imate televizije koje su javno dobro i imate, znači i predsednik Republike kaže ja sam ukinuo reality programe. I mi sada skrećemo temu sa neke suštine, a on nema ovlašćenja da ih ukine. Nije država stvar njegovog privatnog dogovora sa Željkom Mitrovićem. I samo još jednu misao želim da kažem apropo relativizacije. Dakle, nisam neko ko relativizuje. Ja sam se primen isti kriterijum na sve. Znači, smatram da ovo nije problem ove vlasti. Želim da budem pošten da to kažem. Ovo je bio problem i prethodnih vlasti. Imali ste izveštaj Verice Barać, koja je jasno detektovala tri, znači Željka Mitrovića, Dragana Jovačićevića, Nebojšu Krstića, što ste vi, ako se ne varam, osetili na sobstvenoj kozi, jer ste bili otpušteni pod političkim pritiskom. Ti ljudi uz Milomira Marića su četiri medijska jahača apokalipse u Srbiji i dalje rade ono što su radili i to je radila i prethodna vlast. Dragan Jovačićević je u presu, evo i završavam rečenicu, Dragan Jovačićević je u presu, znači, koja je bila u vlasništvu tada, sada opozicionog političara, tada znači čoveka na vlasti, ne u ovoj meri, ali je isto radio sadašnjoj vlasti. On je radikale nazivao fašistima i vređao ih. Prema tome, vi relativizujete na način što znate da nešto nije valjalo tada, kažete ne valja ni sada. A ja kažem ovo ne sme da bude, ono što je bilo juče, ne sme da bude i sutra. Jel mi precenjujemo ulogu medija u političkom životu? Jel mediji proizvode političke dobitnike i gubitnike? Zašto je toliko važna frekvencija? Zašto je toliko važan Pink, RTS? Ono što je zanimljivo, mediji gube, pogotovo ti veliki mediji. Evo vam primjer iz našeg susjedstva, to je Crna Gora. Jer nije Milo imao apsolutno većinu medija sa sve svojim savjetnicima, sa Broda Savski Galeb u Beogradu itd. Jer mu to pomoglo da ostane na vlasti. Znači, mediji gube, pogotovo ti takozvani veliki mediji, gube svoju važnost kao jedini i najvažniji prenosioci političkih poruka. I zato ja mislim da ta borba za frekvencije zapravo nije mnogo bitna. Znači, da sutra dobije N1 ili Nova da dobije nacionalnu frekvenciju, ne verujem da bi znatno povećali svoju gledanost. Ljiljo, vi recimo pravite... Ja to ceo život pričam da... Vi medije delite na vladine i opozicione. I vi ste vrlo često o sebi pisali da ste 90-ih bili deo tog opozicionog medijskog spektra. Vrlo često mogu da se čuju paralele, ovo su sada 90-te. Jesu ovo 90-te i medijski? Ne, ovo nisu 90-te, ali znate šta je jeste bilo drugačije kod Slobodana Miloševića? Znači, pod tom diktaturom Slobodana Miloševića, protiv koje sam se ja borila misleći da je to nešto najgore što sam ikad videla, opozicioni mediji su već 1996. godine pregazili u tiražu medije koji su bili za Slobodana Miloševića. Znači, Blic, Glas javnosti, svi ti mediji su već imali veći tiraž od Politike i od ovih. Tada nije bilo televizija. Jeste, hvala Savi, on me podsjetio i u stvari ja bi trebala češće da se toga setim. Znači, mene su dva predsjednika smenjivala, vrlo različita predsjednika, Boris Tadić, i otkad sam dobila od Aleksandra Vučića. Ja sam to rekla
na naslovnoj strani Nedeljnika i to ću ponovo da kažem. Ali ono što treba da se zna je da 2012. kada dolazi SNS na vlast pa im se pridružuje SPS, nije postojao ni jedan opozicioni medij. Znate, ja sećam nekog ručka gde me zasmejala stvarno Sonja Lihtur, nekoj švedskoj ambasadi, gde ja kažem nema opozicionih medija, sad ću da kažem, a Sonja Liht mi kaže ima pečat. Pa to je stvarno komično. A Pravda je inače bila list, nemamo vremena sad za tu priču, koji su delili DS i znači, vlasnik, jedan vlasnik, znači drugi je bio neko iz radikala, tad su još uvek bili, mislim, radikali, a jedan je bio Đilas. Dakle, oni su upola uređivali taj, pa ne znam li Vučić. Ali... Pa on je bio zvanič. On je bio nezvaničan. To ne znam, u redu. Ali u svakom slučaju, znači, to je list koji je deljen, koji je tako, jeli, Savo, jel se precenjuje uloga medija i u političkim pobedama i političkim porazima? Ljilja je recimo spomenula kako je to izgledalo 90-ih. Ja sam recimo 90-ih živjela u Kuršumli krajem 90-ih. Mi smo imali tri kanala, nije bilo opozicionih medija, ali se sećam da su neki opozicioni političari dolazili u taj grad, pa je čak Zoran Đinđić recimo kod mog komšije došao na slavu. Ja mislim da ovo nije pitanje uticaja, nego pitanje odgovornosti. Ljudi osjećaju nešto što je njihovo. Nacionalna frekvencija je dobro svih građana Republike Srbije i mogu Marić, Mitrović, urednici i vlasnici privatnih televizija da se bave političkom prostitucijom, ali ne mogu od javnog dobra da prave javnu kuću. Ali se danas plaća sve. Vrlo često se čuje taj argument RTS se plaća, ali danas se sve plaća. Plaća se i kabel. Jeste, ali kabel vi možete platiti pa otkazati. A RTS smo obavezni da plaćamo i nije problem da li ćemo ga plaćati ako ćemo dobiti određenu vrstu usluge. Ako ćemo imati prilike, evo samo završim, kao zvanični predlagači zakona, da kažemo kada nama kažu nestali su potpisi. Zašto nisu nestali potpisi neke političke stranke, nego baš samo narodne inicijative preko koje je izvršen državni udar. Znači, ovo je krik građana i ljudi na ulicama su poslednja odbrana Ustava Republike Srbije, pošto institucije u zemlji su okupirane od političkih stranaka i svih onih ljudi koji menjaju stranke na vlasti kogod da se tu nalazi. Peđa, kako vi vidite? Ja bih samo rekao da je preplata kod nas sramno niska. Znači, kod nas je preplata manja nego u Republici Srpskoj. 10 puta manja nego u Hrvatskoj. Znači, RTS da bi bio i drugi javni servis, da bi bili nezavisni, mora da budu finansijski, znači, preplata mora da bude makar na nivou Republike Srpske. Ako može Ljilja samo da... Je li ima Ljilja nešto da doda na ovo? Ako ne, onda bi pitala šta izlazi iz ove situacije. Mi politički sada smo čuli od predsjednika Vučića da nudi izbore. Od predstavnika protesta, organizatora protesta smo čuli mi se nećemo povući sa ulica dok se protesti ne završe. Ljiljo, šta izlazi iz ove situacije? Dok se ne ispune zahtevi protesta? Evo, ja ću da vam kažem i sad može da... optužuje kogod hoće da je to stvar mojih političkih simpatija. Ja se nadam da neće poći protestom za rukom, da ugasi nijedan list i da oduzme na ovaj način, na ulici, i jednu frekvenciju, a posebno bi me ponizila da radim u tim medijima. Ja sam zato, ja izdvajam RTS. RTS je bolji od ovih drugih televizija o kojim govorimo, ali mi imamo snažne opozicione televizije. One su snažnije od naše opozicije. Ovo je jedna situacija koja je, mislim, uporediva sa zemljama sa, kako kažu, najvibrantnijom štampom, ali se mora reći da to da vi nekog oduzimate mu frekvenciju pod izgovorom da su deca ubijene, pa ovo moramo da uradimo, a to je jedini način da se to shvati. Znači, ovo je proces protiv nasilja. Tražimo, molim vas, niko... To je stvarno, Savo... Ali mi to 4 godine ističemo. Vi to ističete 4 godine, ja govorim o ljudima. I sve što ste vi govorili o realiti, ja nemam ništa protiv. Ali u ovom kontekstu vi izvedete ljude na ulici i govorite ovi su ljudi krivi što su naša deca mrtva. To je strašno i bit će mi veoma žao čak i ljudi iz REM-a koji mogu da ne znam kako neki od njih da mi se ne sviđaju. Bit će mi užasno da se oni smenjuju pod izgovorom da su krivi za ubistvo ove dece. I to je ono što je ovde grozno. Zbog ispunjenja kojih zahteva biste se... Šta treba da se ispuni da recimo vi, ako niste organizator, ali podržavate proteste, se sklonite sa ovim? Ja nisam organizator. Tu je neukusno sada da ja stavljam svoju... da se ja ističem kao previše bitan. Ono što ističem da je rešenje
rešenje iz ove situacije? Rešenje iz ove situacije je da konačno ponuđene institucije da rade svoj posao. Znači, imate narodnu inicijativu koju smo predložili. Tražimo pola sata kulturnog programa za decu i ograničavanje reality programa. Istakao bih samo još jednu stvar. Da smo imali situaciju da je juče pravljen protest organizovan od strane vlasti kao kopija ovih protesta ispred jedne privatne televizije i da vlast kada neće da raspravlja o suštinskoj politici i o rešenjima vezanim za narodnu inicijativu, znači pravi i kopira i da je... I da je i, ali tako je, ta organizacija koja se uvek... Koja se, evo samo da završim jednu rečenicu. Samo da dozvolimo Peđa, šta izlazi iz ove situacije na kraju smo emisije? Izlaz je svima dati frekvencije i time taj argument... Ima samo pet. To treba sigurno povećati broj nacionalnih frekvencija. Ne može da se poveća. Ali zakon, koliko mi se čini, ne predviđa nikakvo ograničenje. Ali završite, Peđa, šta je izlaz? Zato što se... Setimo se tužne sudbine 92, koja je dobila crnu frekvenciju. Tako da, u tom smislu bi taj alibi da opozicija nije uspešna što nema nacionalnu frekvenciju, bi se tada ispitao, znači, da li bi zaista bili mnogo uspešniji da su podsedali na nacionalnoj frekvenciji. Hvala vam na razgovor. Hvala vama na pozivu. Poštovani gledalci, hvala i vama što ste nas gledali. Gledajte oko, čitajte oko. Prijatno večer.